kako biste ocenili ovu posebnu sednicu Skupštine o Kosovu? Jesmo li danas svi zajedno pametniji posle ta dva dana zasedanja? Nažalost nismo i mislim da je Skupština bila onako jedan veoma loš poligon, dakle sa puno negativnih strasti, sa uvredama, sa transparentima, incidentima, apsolutno nepotrebno. I zaista smatram da je to nešto što može doneti samo štetu našoj državi. Dakle, uopšte ne ulazeći u relacije vlast-opozicija. Takve scene, takva situacija, moram da kažem, izazivanje i stvaranje takve atmosfere, ne ulazeći koja je odgovora na vlast, je uvek ta koja kreira atmosferu i vlast je uvek ta koja indukuje. Međutim, to ne opravdava ponašanje nekih ljudi u opoziciji. Mislim, ja moram da kažem, Stranka slobode i pravde, naša poslanička grupa Ujedinjen, mi nismo učestvovali u tome, niti smo prilazili, niti smo ustajali sa naših poslaničkih klupa i tako dalje. Zašto? Zato što je Kosovo i Metohija nadstranačko pitanje. To je pitanje na kojem niko, apsolutno nikad, i to istorijski kad pogledate, neće dobiti nikakav politički poen. To je državna stvar koju moramo rešavati zbog države i zbog građana, zbog naroda, a ne zbog toga da li će neko bolje ili loše da prođe. Pa zato što mislim da s jedne strane imate vlast, Srpske napredne stranke koja je na vlasti suštinski preko 10 godina i koja je po našem mišljenju veoma loša vlast na svakom polju. Dakle, mi smo kritičari njihovog rada i njihove pre svega politike na svakom polju. I oni su ljudi koji su inokosno pregovarali suštinski preko jednog čoveka sve ovo vreme o Kosovu i Metohiji. Bili su skupštinski razgovori, bilo je podnošenje određenih izveštaja, ali ne izveštaja o samim detaljima, o platformi, o tome kako dalje da se pregovara i kako dalje da se radi, pa onda zbog toga, kad je Srpska napredna stranka državu dovela u jednu situaciju koja je teška, koja nije isključivo odgovornost Srpske napredne stranke, to moram da podvučem, ali koja je pokazala da je politika koja se oslikavala i u 5-0 za nas pobeđujemo, i Aco Srbine na telefon, i oslikani vozovi, i dizanje nepotrebnih očekivanja kod građana ili predstavljanje određenih pregovaračkih etapa kao uspešnijih nego što jesu, je sada došlo u jedan ćorsokak. Došli smo pred jednu političku bezbednostnu provaliju. Jeste li vi čuli tog dana nešto novo od predsednika Vučića ili od bilo koga u sali? Jeste čuli neki koristan predlog? Ono što se čulo i što mislim da zaslužuje svu pažnju jeste da smo najzačini mi se svi shvatili u Srbiji koji žele to da čuju, koji su i racionalni, to je da je dijalog jedini način da izađemo iz ovog problema, da se mora pregovarati makar bili preteški uslovi, da je diplomatija jedini put, da niko se ne slaže u Srbiji među građanima, a i u Skupštini Srbije da Srbija treba da prizna nezavisnost Kosova ili da omogući Kosovo u članstvu u Jedinim nacijama. I ono što smo čuli jeste da postoje elementi ponuđenog tog plana koji suštinski omogućavaju Kosovu da uđe recimo u sve međunarodne organizacije uključujući Ujedinjene nacije, mada ne piše verovatno tako izričito. I sad mi treba da verujemo Aleksandru Vučiću, tražili smo i tražimo da taj papir, i to ne od vlasti nego od zapadnih vlada koje su očigledno onemogućile objavljivanje, da se vidi koji je to papir, šta tu zaista piše, da ne bi sada da li mi nekom verujemo ili ne verujemo. Dajte nam da to vidimo, umeđu vremenu formiramo mešovitu komisiju, treći put smo to tražili, koja će omogućiti svim strankama da daju predstavnike, SANU, u crkvi, univerzitetu i nevladinom sektoru, da napravimo pregovarački okvir, uskladimo hitno spoljnu politiku sa Evropskom unijom i uvedimo određen paket sankcija prema Ruskoj federaciji, zašto, jer gubimo i ekonomski i privredno, možda će nam uvesti neformalne sankcije, možda će nam prekinuti fondove i evropske integracije, ali ono što mislim da je još opasnije, dovodimo Srbiju, po našem mišljenju, u nepovoljni, izrazito nepovoljan spoljno-politički položaj po pitanju odbrane Kosova i Metohije, u ostalom, što je sve potvrdio i Aleksandar Vučić tokom izlaganja u Skupštini. Predsednik je francusko-nemački sporazum ili predlog, plan, kako predlog, god okvir video, kaže da je 90% onoga što su u medijima pojavilo tačno. Ako izuzmemo sve ostalo, taj član 4 je onaj koji je negde najsporniji, a kaže ili predviđa da Srbija i Kosovo polaze od pretpostavke da ni jedna od njih ne može predstavljati drugu stranu u međunarodnoj sferi i delovati u njeno ime. Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji, navodi se u predlogu. Da li je za Stranku slobode i pravde sporan ovaj član? Uopšte ne želim da ulazim u spekulacije koje, naravno, niste vi krivi, niti bilo ko od novinara, ali prosto se nameće već danima, nedeljama,
da se razgovara o papiru koji apsolutno niko od nas pa nije video. Pa predsednik je potvrdio da postoji to. I naravno onda vi znate da je moja sledeća rečenica, vi verujete Aleksandru Vučiću u retoričkom smislu. Pa bilo bi neozbiljno neko, baš da oko ovakve stvari... Pa će neko da kaže naravno da mu verujemo, neko će da kaže apsolutno mu ne verujemo. Mi ne verujemo. I u tom smislu nije sad stvar da ja mislim da on laže konkretno za neku tačku ili neki deo sporazuma, pardon, predloga, plana ili non-papera ili za sve. Nego je to neozbiljno da se pravi državna politika, državna pozicija, pa ako hoćete i neko državno jedinstvo važnom državnom nacionalnom pitanju na osnovu toga što neko da interpretaciju ili potvrdu da je manje više sve tačno što piše. I pri tome, najodgovornije su vlade koje su taj plan predložile. I ja otvoreno, precizno to i kažem. I mi smo tražili, ne samo od Skupštine Srbije, nego i od tih vlada, da omoguće građanima Srbije da se upoznaju sa tekstom, a i njihovim predstavnicima, to jest narodnim poslanicima, da mi znamo o čemu pričamo. A ja ću vam odgovoriti na sledeći način dopunski deo. Dakle, mi se zalažemo već godinama za nekoliko stvari. Prva smo stranka koja je dala deklaraciju o pomirenju. U toj deklaraciji nije bitno samo tekst pomirenja, nego imamo tačno o čemu i u kojim oblastima i na koji način predlozi šta treba da pregovaramo. Pa smo nakon toga tražili da se povede dijalog u okviru SANU. Ništa od toga, kao i ništa od ove deklaracije, niko nije obratio pažnje. Pa smo onda tražili da se formira ta famozna mešovita komisija u kojoj bi svi ušli, ne da bi bila pregovarački tim, nego da bi napravila neki okvir, da bi znali dokle su nam granice oko onoga što pregovaram. Šta ne smemo da pređemo kao država? Dakle, ne samo Ustav, jer dozvolit ćete, Ustav je za nas sve neprikosnovena stvar. Kao što mislimo da i Srbija za nas sve iznad svega i apsolutno svakog drugog interesa. I zaista to tvrdim. Kako kaže akademik Kostić, Srbija se može voleti na drugačije načine. Međutim, stranke ekstremne desnice kažu ne, vi ste protiv Ustava, zato što oni Ustav kao kaučuk. Razumete, svaku odredbu tumače kako hoće. Zato nam je potrebno jedinstvo u smislu, ne jednoumlje, nikako jednoumlje, ali jedinstvo gde bismo napravili jedno telo koje će za mesec dana, 40 dana, nije bitno, napraviti tekst koji će reći ljudi, ovo su nam okviri, a ne da ih utvrđujemo. Mislite da je to zaista moguće? Pa naravno da je moguće. Moguće, pazite, to se desilo sada na zasedanju Skupštine u verbalnom smislu. Znači, imali ste, sigurno može gospodin Jovanov to da potvrdi, sve stranke su se manje više izjasnile da su protiv nezavisnosti Kosova, dakle protiv bilo kakvog akta priznanja i protiv asistencije i podrške ili omogućavanja Kosova da budu jedinim nacijom. Ništa sporno. Ali mi tražimo da se o svim drugim tačkama pregovara, mi tražimo da uskladimo spoljnu politiku sa Evropskom unijom, mi mislimo da je Srbija budućnost u Evropskoj uniji, mi mislimo da smo to trebali da uradimo juče, da smo izgubili previše vremena, 10 meseci to tražimo. Jer vi mislite da je ovaj predlog prihvatljiv? Samo jednu rečenicu, izvinjavam se. Ta stvar bi pomogla, zato što bi se Skupština uključila u proces. I druga stvar, ona bi pokazala da u Srbiji ljudi žele na isti način ili sličan način da brane ono što je državni interes i što je mimo stranaka i da najzad, ne budemo usamljeni. Mi iz Stranke slobode i pravde, mada iz nekih drugih stranaka, da budem pošten, u davanju konstantno predloga i kažemo, ljudi, gledajte u budućnost. Ovo su stvari koje trebamo u budućnosti da uradimo, da Srbe sačuvamo, da ostanu na Kosovu i Metohiji jer se masovno iseljavaju. To je najveća opasnost. Zar nisu prevelike razlike između vas, recimo, i Demokratske stranke Srbije ili Dveri? Kada govorite o jedinstvu i o tome da treba nešto da bude usvojeno zajedničko neki dokument. Ogromne, ali sam siguran da bi oni prihvatili da daju svoje predstavnike u tu komisiju, pa neka budu u manjini, ali neka daju svoje obrazloženje i svoje predloge. Nije bitno. Pazite, mesecima to pričam. Nije ovo stvar Aleksandra Vučića i njegove političke sudbine, već pitanje sudbine i budućnosti Srbije. Zašto je to teško nekim političkim strankama u Skupštini da prihvate? Pa ne mogu ja da tumačim motive različitih stranaka, zaista ima raznih... Izvinite samo sekund, ali to morate onda prvo vašem lideru da kažete, pošto i on daje takve izjave. Ne, nije takva izjava kako ste interpretirali. Ali je, znači, nije, izjava je sledeća, na drugi način ću ju ponoviti. Naše zalaganje da rešimo ovaj ozbiljan državni problem u skladu sa realnošću s jedne strane, sa našim ustavom i rezolucijom 1244 s jedne strane, ali s druge strane sa našom evropskom budućnošću, jeste garant da ostvarimo ono na čemu radimo uporno i što sanjamo, inače ne samo sanjamo,
nego radimo, a to je da Srbija osvane bez vlasti Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Jer smatramo da je njihova politika štetna po ovu zemlju, u svim oblastima. I ne slažemo se u bilo čemu. Ali mislimo da je ovo nije stranačko pitanje. Pazite, podvlačimo ovu stvar. Jer da jeste stranačko pitanje, onda bismo i mi iz SSP-a, iz Ujedinjeni, kako je rekao gospodin Jovanov sada, ne slažu se mogući budući članovi komisije, jer se ni u samom sanu ne slažu, što je tačno. Ali je isto tako tačno, pa šta će nam onda parlament? Znate šta će nam parlamentarizam ako znamo da se nikad nećemo složiti SNS i SSP, ili recimo SSP i Dveri, ili SNS ili neka druga stranka, nije, razumete što ću da kažem. Znači, morate imati dijalog i ako je neko u manjini, to ne znači da nije u pravu. To znači da je samo trenutno u manjini. I ja hoću da kažem da je to bio put. Pazite, mi smo to tražili pre više meseci. Vreme je isteklo nepotrebno, ali još uvek nije kasno. Ako uskladimo spoljnu politiku sa Evropskom unijom, jače ćemo bolje braniti pozicije i oko Kosova, jer tamo je pet država koje nije priznalo nezavisnost Kosova. Tamo je jedna kraljevina Španija koju izdvajam, zato što ima snažan glas, naročito u NATO-u, naročito u Evropskoj uniji, i koja neće priznati nezavisnost, čak kad bi mi nekim čudom ili državnim suicidom to učinili. Prema tome, odvajanje od svog kontinenta, od svoje budućnosti, pokušaj da ostanemo izolovani, što traži ekstremna desnica sve vreme, i što je Srpska napredna stranka, čuvajući lažnu neutralnost, držala do pre neki dan. Dok nas predsednik Vučić dramatično nije upozorio. Pa pazite, ne samo, da, to podrazumeva da bismo olakšali poziciju Srbije s jedne strane oko Kosova i Metohije, ali s druge strane da bi sačuvali svoje vitalne, državne, ekonomske, privredne interese. Mi se odsecamo od svoje budućnosti, od toga gde živimo vekovima. Pa to je neprirodno, to je nenormalno, ako hoćete. I alternativa tome je izolacija. I izolacija je strašno opasna stvar i gubitak radnih mesta. I zašto? I ovim završavam, gospodine Jovanov, samo da se izvinim, da ne mislite da uzimam previše vremena, ali koncept koji SNS propagira, nećemo ni ovamo, mi smo za srpsku Srbiju, to je za Srbiju, pa i mi smo za Srbiju. Ali koncept nezavisnosti iz 18. veka, 19. veka nije isti kao sada. Uostalom, ni tad nije bio moguć. I jedina ta vrsta mi ćemo štititi samo svoje interese je moguća ako ste Enver Hoxhin Albanija, ili ako ste recimo Crveni Kmer i Pol Pota, ili ako ste Maova Crvena Kina. I da vam kažem, ako je Srpska napredna stranka principijelna, kako je rekao, mislim, nisam siguran, Aleksandar Vučić, sad nisam siguran, nemojte mi uzeti za reč, da se sankcije ne uvode iz principijelnih razloga, između ostalog, pa što nisu bili principijelni, pa su uveli sankcije Belorusiji pre nekoliko meseci. Evo, Vladimir Gajić iz Narodne stranke kaže da neće biti lako Evropskoj uniji da kaže mi sad uvodimo vraćamo vize ili uvodimo sankcije, ili to Evropska unija nije politbiro koji može da kaže kada će neki investitor da dođe ili da ode. Jeste, a bilo im je lako da za nedelju dana povuku sve investicije iz Ruske federacije. Pazite vi to. Kao, znate, nije to lako, pa naravno da nije lako. Drugo, kao nije im u interesu, pa naravno da im nije u interesu. Znate, ne pričamo o tome, mi pričamo o nečemu što je izgledna, ozbiljna opasnost po ovu zemlju i njenu budućnost. I ta opasnost je nešto o čemu mi iz Stranke slobode i pravde pričamo mesecima. To je nešto što nikada se ne donosi odluka na politbirovu, nego se odluka, kako da vam kažem, mnogo suptilnije sprovodi na našu štetu. Neformalne sankcije, dovoljno je. Da vam na međunarodnom tržištu kažu, znate šta, mi sad više ne kupujemo vaše državne obveznice. Evo, ne moramo, čak ne moraju, što kažu, da uvode vize ponovo ili da ih uvode postepeno, prvo kroz registraciju, onda kroz plaćanje onih 7 evra, pa onda možemo malo dalje. Svaki novi sastanak ministarskog saveta Evropske unije. Prvo, bio je već jedan koji je potvrdio suštinski da je ovo sad evropski predlog. Šta to znači? To znači ovih pet veličanstvenih, kako ih mi zovemo, dakle oni koji nisu priznali nezavisnost Kosova, od kojih, mislim, bar dve ili tri zemlje neće nikad priznati nezavisnost Kosova. Dakle, mi imamo sada jednu situaciju gde potpuno jasno se pred nama otvara situacija koja je prilika da ostvarimo i sačuvamo svoj državni interes. Jer naš interes nije izolacija i siromaštvo. Naš državni interes nije da zabasamo u pustinju i da nestanemo kao narod, da odemo
duboko u neslobodu, u nedostatak demokratije, u korupciju, u sve ono što imamo danas u Srbiji, da se to zacementira. Pa nama to nije interes kao narodu. Nikome, za koga god da glasa. Hoću da vam kažem, ne želim da se izjašnjamo o tome da li treba odbaciti ili ne, ali svakako se izjašnjamo za to da se mora pregovarati, da se o tom papiru mora razgovarati, da pre toga moramo da vidimo taj papir, razumete? Da prosto ljudi kažu, evo, ovo je pred nama, šta može da se popravi, dakle, o čemu može da se pregovara, o čemu ne može. I znate šta, izvinite, samo sekund. Uvek su bili teški pregovori o Kosovu i Metohiji. Uvek je Srbija bila u teškoj situaciji. Uvek smo polazili iz minusa, zato što je minus napravljen na početku. A početak nije bio samo 90-ih, bio mnogo pre toga. Znate, često slušamo o tome vadimo kestenje iz vatre. Vadili smo i mi kestenje iz vatre. Vadio je Đinđić kestenje iz vatre. Pa onda kažu neki ljudi, uvaženi profesori, poput profesora sa Fakulteta političkih nauka, kažu treba pokušati možda s konfederacijom. Pa sve je pokušano. Ne postoji ni jedan stepen autonomije za Kosovu, Olandska ostrava, Honkoški model, Južni Tirol, mogu do sutra da vam nabrajam. Mm-hmm. Teški pregovori. Pa znate vi kako, vrlo kratko, znate vi kako izgleda sesti se Editom Tahiri? Pa pričate se Editom Tahiri o tehničkim stvarima, ne o statusu. A Edita Tahiri kaže svaki sekund, Borko, nema šta da pričamo o tome, daj da pričamo gde je granica između dve države i samo da te obavestim, albanski toponimi su do Niša. U redu. I cela Toplica su albanski toponimi, znači to je Kosovo. Ja vam sada govorim kako to izgleda. Uh-huh. Sad zamislite, ovo je sitnica. A zamislite oko krupnijih, težih stvari dokle to ide. Ali sačuvati strpljenje, sačuvati hladnu glavu, braniti interes, ne bežati od pregovora i ne bežati od Evropske unije. Kako to izvesti ako s druge strane, kada Gabriel Escobar kaže zajednica srpskih opština će biti formirana s Kurtijem ili bez njega, kako vama to zvuči? Imate ne malo diplomatskog iskustva. Da li Zapad gubi strpljenje kada je Kurti u pitanju? Apsolutno. Mislim da je Albin Kurti učinio sve da od sebe odgurne saveznike i države koje u suštini ljuljaju to dete koje su napravili. Pa mi sve vreme i svih ovih godina i pričamo o toj prilici. Mi pričamo o tome da treba da stvaramo saveznike i svoju budućnost i klub, da uđemo u klub gde su se građani od 2000-te izjašnjavali na svim izborima. I što su građani svojim glasom i svojom borbom potvrdili na svim izborima od 2000-te godine da žele da uđu u Evropsku uniju. Da žele budućnost tamo, za svoju decu. A ne u lutanju, iluzije, ne opsenarstvu, dozvolite. Druga stvar, mi smo stranka koja je temeljno ispitala sve one optužbe koje su dolazile za gospodina Đilasa i za 619 i za račune na Mauricijus. Išli li lično u tužilaštvo, tražili papire, sami sebe prijavljivali. Dozvolite samo sekund. Apsolutno ništa od toga nema i pokazalo se sve kao apsolutno netačno. Ali ono što nije netačno, jeste da se mi sada kao zemlja najzad nalazimo u situaciji da mi se čini da oni koji su uništili te fabrike, uništili pruge, isterali Srbiju sa Kosova i Metohije, povukli vojsku i policiju, govorimo o 99. godini, koji su tada bili u vladi, a pre toga glasali da uđu u konfederaciju s Rusijom i Belorusijom, a među kojima nije bio gospodin Jovanov, jer je bio na pravoj strani tada, Da je ponosni pripadnik stranke, da je ponosni pripadnik stranke Srpske napredne stranke, koja je nastala na zalaganju za potpisivanju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Nemojte to zaboraviti, 2008. godine. SNS je nastao kao borba za evropsku budućnost i odvajanje od Srpske radikalne stranke na evropskom pitanju. To svi zaboravljaju, ne znam zašto. Prema tome, pošto se sad možda bolje razume kako je rekao i predsednik Vučić na sednici, pao je Berlinski zid, možda nismo znali tada, ja bih rekao nisu znali da je pao Berlinski zid, živeli smo u svojim lažima, citiram Aleksandra Vučića, verovali smo predugo u sobstvene laži ili sobstvenu laž o sebi, tačno je, vreme je da se sa time prekine, vreme je da se kaže nećemo da priznamo nezavisnost, nećemo Kosovo u Ujedinjenim nacijama, inače nismo članovi Saveta bezbednosti, vi ste lepo to primetili, kao što je lepo rečeno, nismo članice NATO-a, nisam siguran da nas kao Srbiju tu neko pita, ali možemo da utičemo i treba da utičemo, ali o svemu drugom treba da se dogovorimo, zato što je pitanje budućnosti i kraj, bukvalno posljednje. Za šta se mi u stvari borimo?
Pa mi se borimo za to da pre svega naš narod ostane da živi u ovoj zemlji, a naročito ljudi na Kosovu i Metohiji. Mi se borimo za to da se ne zatvore radna mesta i da se otvaraju nove fabrike. Mi se borimo za to da sa pozicije evropskog saveznika branimo Kosovo i Metohiju sa bolje pozicije, sa onima, kako ste sami rekli, koji imaju uticaj na Aljbina Kurtija. Pa čekajte, dokazalo se do sada 6 puta da Aljbin Kurti neće utorak, a u četvrtak hoće, kad obavi razgovor u američkoj ambasadi. I sad ja pitam i vas i gledalce, pa čekajte, mi treba da budemo u dobrim odnosima, u partnerskim odnosima i da razgovaramo i stvaramo što bolje odnose sa Sjedinjenim državama i Evropskom unijom, ili treba da razgovaramo i pregovaramo sa onima koji ja ne nipodaštavam, ali koji su pokupili svoju vojsku 2003. i otišli sa Kosova i Metohije, mislim na ruski kontingent, oni koji nisu Vučiću dozvolili 20.000 Fijata da uveze. Pazite, Putin nije dozvolio 20.000 Fijata. Pa znate šta je to za jednu moćnu Rusiju? Ništa. Pa čekajte, o čemu pričamo? Pa jesu otvorili diplomatsku misiju u Prištini, Ruska federacija? Pa jesu. Pa jel imaju, kakav im je odnos prema kosovskom pasošu? Što to niko ne priča. Znači, to su stvari, ja ne želim da neko pomisle sam ja protiv Ruske federacije, naprotiv. Ali ja samo kažem, svaka država, naročito velika, ima sopstveni interes. I mi imamo svoj interes. Narod, kako je lepo rekao Pavle Grbović, građani imaju i moraju imati pravo na emociju. Ali donosioci odluka ne. Nemaju to pravo. I ovo nije stvar SNS-a i Vučića, već Srbije. I u tom smislu njihovo političko srozavanje, razumete, je nešto što nije sada, ne odlučuje se sada o tome. Građani sada odlučuju o budućnosti Srbije i šta će biti s Kosovo i Metohija. Da smo mi hteli ko će dalje kamena s ramena u Skupštini, ko će koga više da uvredi, ko će kome da iznese više ličnih napada, pa mogli smo i mi to raditi, ali mi to ne želimo. To su, gospodine Stefanoviću, primetno je da poslednjih meseci nekako je vaša retorika prema Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću blaža. Pa sada kada kažete da na bilo koji način podržavate pregovor ili ovaj francusko-nemački plan, odmah kažu ovi su Vučiće, vi radite za Vučiće. Radite za Vučiće? Naopako. Mi radimo za Srbiju, da vam kažem. Jesmo mi opozicija Aleksandru Vučiću i SNS-u, ali nikad nećemo biti svoje zemlje opozicije. Znači, interes ove države je da što pre dođemo do sopstvene budućnosti i da ljudi mogu da budu zaštićeni, da decu ne pucaju na Kosovo i Metohiji kad nose badnja, da Kurtijeva destruktivna politika, ekstremistička politika, koja ima za cilj da istera Srbe sa Kosova i Metohije, to je jasno ko dan. Da li će ovaj sporazum... Da ta politika da ne zaživi, samo... i da vam kažem, samo mi dozvolite, da bih ja došao u Skupštinu i rekao suprotno politici Stranke slobode i pravde, koja se zalaže, ako hoćete pojedinačno, ne kao entitet, 25 godina da smo članovi Evropske unije i da uskladimo svoju politiku sa Evropskom unijom. I sad neko kaže, pa šta, možda sad vlast se tome priča, šta sad ja treba da uđem u Skupštinu i kažem živeo Putin, da bi neko rekao ti si pravi opozicionar. To je glupost i besmislica. Mi smo najžešća opozicija Srpskoj naprednoj stranci, rekao sam i ovde, mislimo da su štetni po Srbiju, da sve to što rade, rade veoma loše, na svim poljima. Da su stranka koja je, evo danas smo raspravljali, pardon, juče o tužilaštvu, razumete, baš je rekao gospodin Jovanov, nismo mi kao stranka sebe eskulpirali od lažnih optužbi, nego smo mi dokazali u tužilaštvu i u sudovima da je to sve laž. Biće prilike za razgovor o tome neki drugi, samo da vas pitam jednu stvar. Ne možete da izađete u političkim protivnicima, ja ne želim da se bavim političkom arheologijom ovdje. Ne možete da izađete pa kažete neko ima račun na Mauricijusu, ispostavi se da banka ne postoji. Ne postoji banka. Ali ukaljate čoveka, ukaljate ga do te mere da razumete da mu uništite život. I sada smo opet u teškoj situaciji kao država. Ja ne kažem da se to sad dešava u ovom razgovoru, ali složit ćete se da je stvarno nenormalno. Da posle svih tih samara na leđa, optužbe, uništavanje ljudima života, hapšenje, otpuštaje, nama ljude dan danas otpuštaju po Srbiji, članovi SSP-a. Otpuštaju jer su članovi SSP-a, recimo u Inđiji. Znate, ja sam na vas apelovao. Molim vas, gospodin Gak, recite mu tamo da ostavi onu ženu i njenog muža na miru, šta ima veze što su SSP-u. Pa složit ćete se da to stvarno nema veze. Ili ima veze. Da ne pričamo veze, deci u obdaništu. Ima veze, ali to je žena, vi ime niste izgovorili. Samo kratko, pomenuli ste nasilje, incidente na Kosovu. Zanima me samo da li će prihvatanje ovog plana dovelo do toga da se takve stvari i nasilje izbjegnu u budućnosti. Vrlo često su mete i deca. Imamo malo vremena, da. Pa vidite jednu stvar. Prvo, zajednica srpskih opština je neka vrsta,
prvo, to je sramotno što nije ispunjeno od strane Prištine sve ove godine. To je pod jedan. Pod dva, mora što pre to da se desi da bi Srbi mogli da se vrate u institucije. Pod tri, zajednica srpskih opština je neko seme zaštite Srba. Zašto? Zato što onda oni imaju legalnu mogućnost da se štite, da se okupljaju, da sprovode sopstveni interes. Ali mora imati izvršno ovlašćenje. Mene brine, evo može gospodin Jovanov možda da kaže nešto. Brine me ako je tačno da će... Drago mi ako mi dozvoli. Ne, ne, kažem, moći ćete da kažete svoje, naravno, ne u tom smislu. Dakle, da li je tačno da oni planiraju da formiraju zajednicu srpskih opština uredbom vlade Kosova? Jer to je opasno. Ako uredbom vlade nešto donesete, uredbom vlade možete i da sklonite. Znači, bilo bi bolje da se zajednica formira kroz zakon, a najbolje ustavni zakon. Zato što to daje Srbima garanciju da se njihova bezbednost, pazite, nama je milion ljudi manje za 10 godina ove vlasti. To je ono što je problem. Hvala vam što ste govorili za Blitz televiziju. Hvala i vama. Hvala i vama i gledajte nas ponovo za 7 dana.